Tokom posete opštini Priboj, Nikola Bertolini, šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji, razgovarao je sa predstavnicima lokalne samouprave o svim realizovanim projektima u ovoj opštini koji su uz pomoć Evropske unije finansirani. Bertolini je istakao da opštine treba da imaju veću ulogu u procesu evropskih integracija. Dakle, mi radimo na tome da sve više i više sredstava bude na raspolaganju opštinama i ovaj proces evropskih integracija se nastavlja, otvaraju se nova poglavlja, novi klasteri, ali smo mi u tom procesu naišli i na neke poteškoće vezane za lokalne samouprave. Gospodin gradonačelnik je ukazao na neke dobre primere investicija koje su sprovedene uz pomoć Evropske unije. Međutim, mi sredstva koja dodeljujemo za to možemo da povećamo i 10 puta, ali za to je potrebno da centralna vlada, odnosno republička vlada i opštine povećaju kapacitete kako bi mogli da apsorbuju te fondove. Ova sredstva će sigurno biti uvećana kada Republika Srbija bude članica Evropske unije, a mi se nadamo da će to biti uskoro. Zbog toga pripremamo opštine za ovaj poduhvat, dodao je Bertolini. On je naglasio da je jedini način da se mogućnosti povećaju ulaganje lokalnih samouprava u ljude, mlade i obrazovane građane koji će razumeti procese. Sastanak je održan u zgradi Slobodne zone Priboj koja je rekonstruisana zahvaljujući sredstvima Evropske unije u iznosu od 222.000 evra. Značajniji i vredniji projekat podjednako bitan za razvoj ove slobodne zone i rekonstrukcija vodovodne i hidranske mreže, što je neophodan uslov da bi uopšte mogli svi ovi privredni subjekti ovde da rade. Za te svrhe Evropska unija je opredelila i dala nam 349.000 evra. To je samo ovde u slobodnoj zoni direktna pomoć Evropske unije. Vi vidite sad na današnji dan imamo 712 zaposlenih, to je pokretač razvoja Priboja, ne računajući investitora nemačkog koji je napravio fabriku kapaciteta 400 ljudi i mogućnost, odnosno priprema za izgradnju nove fabrike i sve ono što se dešava u Priboju. Pored toga, Evropska unija pomogla je dosta projekata u vezi sa zapošljavanjem, što je bitno za ostanak ljudi u ovoj sredini. U mnogim oblastima Evropska unija doprinela je razvoju opštine Priboj, kao što su zdravstvo, privreda, seoski turizam, kultura i druge, što iznosi oko 1,5 milijuna evra finansijskih sredstava, dodao je Rvović, uz reči da se pomoć Evropske unije u opštini Priboj i tekako vidi.